Vladi Milinić, po rečima obezbeđenja, privatnog obezbeđenja, koje je angažovano da ovde ne može da se organizuje legitimna, legalna sednica koja je u skladu sa zakonom, statutom i poslovnikom Skupštine opštine Kikinda. Toliko o demokratiji. Gospodin koji nas je zaustavio, koji nije dozvolio da se popne, nema nikakvu legitimaciju. Nema legitimaciju i ne znam koji je osnov da nas zaustavi, da ne možemo da organizujemo legalnu i legitimnu skupštinu. Da li je ovo demokratija i da li je ovo vladavina prava u Kikindi? Umrla. Ovo je dokaz ko vlada Kikindom. Da li je to aktuelna vlast izgubila većinu, pa nema hrabrosti da organizuje i da sazove skupštinu, pa smo morali mi da sazovemo, a sada obstruiše. Evo ljudi, na šta ovo liči? Na šta ljudi ovo liči? Nema većine u aktuelnom sazivu skupštine i zato ne smeju da dođu na skupštinu. Tako je. Pritisci koje vrše na određene odbornike, ucene, nuđenje novca, pretnja otkazima, to je oličenje aktuelne vlasti na čelu sa Demokratskom strankom. Skupština, pošto smo od strane nelegitimisanog lice koje tvrdi da je angažovano od strane načelnika okruga Vladimira Ilića, nismo u mogućnosti, sprečeni smo da organizujemo i da sprovedemo skupštinu. Otvori skupštinu. Zašto ne otvorimo skupštinu? Pa ćemo da otvorimo. Jeste za to da otvorimo? Otvaraj! Otvaraj! Otvarajmo! Bilo gde možemo, i na ulici, i ovde, gde možemo. Da, ostavi krvom. Otvaram vanrednu skupštinu SO Kikinda na osnovu potpisa 19 odbornika koju sam sazvao. Kikinska javnost je upoznata sa tim da je Upravni sud Beograd Odeljenje Novi Sad dana 9.12.2011. doneo odluku broj 3:2/UŽ200/11 po kojoj prestaje da važi odluka Okružnog suda kojom su oduzeti mandati 17 odbornika SO Kikinda. Posle 3 godine pravne borbe za mandate 17 odbornika kojima su oduzeti mandati sa još 2 odbornika SO Kikinda, dana 26.1.2012. predsedniku Skupštine opštine Kikinda podneli su zahtev za sazivanje sednice Skupštine opštine Kikinda, a na osnovu člana 54 poslovnika Skupštine opštine Kikinda i člana 40 stav 2 statuta opštine Kikinda i člana 34 stav 2 zakona o lokalnoj samoupravi. Kako predsednik Skupštine opštine Kikinda nije postupio po zakonu za sazivanje sednice u roku od 15 dana koji je propisan statutom i zakonom o lokalnoj samoupravi, a pozivajući se na član 40 stav 4 statuta opštine Kikinda, po kom ukoliko predsednik Skupštine ne sazove sednicu u roku iz stava 3 ovog člana, sednicu će sazvati prvi potpisani odbornik sa zahteva za sazivanje sednice, odnosno predsednik opštine. Član 34 stav 3 zakona o lokalnoj samoupravi
po kom ako predsednik skupštine ne zakaže sednicu u roku iz stava 2 ovog člana, sednicu može zakazati podnosilac zahteva, a predsedava odborni koga odredi podnosilac zahteva. I član 135 poslovnika SO Kikinda po kom? Ako ni zamenik predsednika skupštine ne sazove sednicu u roku iz stava 1 ovog člana, sednicu će sazvati predsednik opštine, odnosno prvi potpisani odbornik sa zahteva za sazivanje sednice. Ovako zakazana sednica skupštine je vanredna sednica. Ja sam vam pročitao zakonsko pravo, mogućnost u skladu sa statutom i u skladu sa poslovnikom i gospodinu koji nas je zaustavio i sprečio da u sali održimo skupštinu, na sve odredbe zakona, poslovnika i statuta, da je sve u skladu sa svim normim, sa svim pravnim aktima. Na današnji dan 20.12. sazvao sam vanrednu sednicu i ujednu prvu po redu 2012. godine. Sednicu Skupštine opštine Kikinda. Dnevni red za ovu sednicu. Prva tačka dnevnog reda je usvajanje informacije o primjeni i pravnim posljedicama presude Upravnog suda Beograd, odeljenje Novi Sad, broj 3/2, UŽ 2009/11, od 9.12.2011. godine. Druga tačka dnevnog reda, razne. Pošto konstatujemo da u ovom momentu smo sprečeni da održimo sednicu, ja sednicu prekidam, a svih 39 odbornika biće naknadno obavešteni o nastavku ove sednice u skupštinskoj sali, gde je i mesto za održavanje svake skupštine. Tako je. Možemo, nažalost, možemo se razići, ali nastavak sednice sledi. Bićemo obavešteni. Tako je! Videli ste demokratiju na delu. Niko je može izaći? Ko je izaći? Samo reći šta je sledeće. Pošto nam je neidentifikovano i nelegitimisano lice zabranilo da uđemo i zaključalo salu gde je mesto za održavanje skupštine. Skupštinu sam otvorio i skupština je prekinuta i bit će nastavljena za neki dan, ali svi odbornice bit će naknadno obavešteni o tačnom danu i vremenu za održavanje, to jest nastavak ove sednice. Da opet se kazati u svečanoj sali? Nastavak sednice će biti u sali SO Kikinda, da. Kaže, ti ćete na... Da, naravno da ćemo pokušati, jer smo mi legitiman način zakazali u skupštini. U slučaju sve teoretski, kad bi se i pojavili ovi drugi odbornici, vi imate 19 ljudi koji za koje znate koji su skazali sednice, da bi stigli slučajnu većinu? Znate šta, očigledno je da aktualna vlast nema većinu i da iz tog straha ne smeju da održe i da dođu na ovu sednicu. Pre svega nisu imali hrabrosti da zakažu sednicu, a sada ne smeju ni da se pojave na sednici i da legalno u skladu sa zakonom, statutom i poslovnikom se održi skupština i samo konstatuje povratak 17 odbornika u skupštinski klub. To je jedini zahtev i jedina tačka praktično ove vanredne sednice koje, eto, u skladu sa zakonom nije zakazao predsednik skupštine, pa sam morao ja da je sazovem i da, evo, pokušamo da ne održimo, i održat ćemo je u narednom periodu.